Kad ću džehennema, što mi govorimo njihovim jezikom. Majko, znaš li ti turski? Okle crna drugo, kad nijesam u školu išla. A zna li djedek? Jako vala, koliko svi nesretni. Pa ima li iko s Manovićima da zna? Znao je rahmetli Hodža Velija. On bi te naučio, a ga vlasi ubiše, sjeme im se iskopalo. Ali majko, zašto govorimo srpskim jezikom? Ajde, spavaj, manje će boljeti.